Tako, lepa si kao uvek. Najlepši hvala. Pa šta da radim? Hvala takođe i vi ste svi lepi, pa daj da damo jedni drugima neku bar... Pa slažite me, ali me lepo slažite. Šalim se, naravno. Odakle dati na tvoje prijateljstvo sa Borom Migalicom? Pa znaš šta, da budem iskrena, mislim, ne družimo se mi nešto, u stvari nismo se nikada nešto družili, ali naravno, nema ko nije gledao Zadrugu i meni on nekako na prvu loptu bio jako simpatičan, jako blizak, verovatno zato što sam ga i gledala i doživljavala na neki svoj način, a mislim da je i takva neka duša koja pripada lično meni. Ja volim ljude koji su jednostavni, obični, nisu komplikovani kao ja, tako da, eto, baš mi je lepo što sam večeras tu sa njima i naravno Miličicu, pošto sam je prekrstila, i zove mi je Plava ciganko, rekao ćao Plava ciganko, i tako da su mi jako simpatični. Pratiš ti reality, jesi li imala ponude da učestvuješ? Pa jesam, ja sam i bila u jednom, da, u Farvi sam bila sa mojim bivšim muževima, tako da negde je to ostao neki moj pečat, ali pa pratim kako da ne, mislim da svi ljudi to prate i to je deo nas i to je deo života, tako da, znaš, šta znam, možda u početku je bilo ljudima malo interesantnije, ja govorim o svoje ime, sada je to malo, ali valjda poznajemo te učesnike godinama, pa ja dok perem sudove, ja ih po glasu, što bi se reklo, znam ko šta radi, ko šta priča, ili po glasu. Kako vam deluje šah? Ja, lutka moja, ne znam šta da kažem. Mislim, ja ne volim ljude da, kako bih se sad izrazila, svi dolazimo u takve situacije, jer život je čudo, život nikada se ne zna i kada ćemo se zaljubimo i gde ćemo da se zaljubimo i kada ćemo budemo agresivni i tako dalje, tako da jednostavno, ne znam, ja ne volim da osuđujem ljude, ja sam neko ko i strašno volim tu svoju vrlinu, volim da opravdam sve stvari, tako da samo nek su živi i zdravi. Da, ukoliko ste majka, imate čerku, da li biste voljeli da imate tako zeta? Pa gledaj da ti kažem, ne mogu ja da biram, ja i svojim sinovima. Ne savjetujete vi? Vidi, ja apsolutno nikada ne mogu da kažem da je jedna devojka koja je imala samo jednog ili dva momka poštenija od neke devojke koja je možda imala 10, 15, 30 momaka, šta već kako god, to se ne meri, ja nešto ne merim, tako, srce i duša su, a evo sad, naravno, ja znam da će svi, no većina da kažu, ma da, Zlata je budala i vuče vodu na svoju zgodu, šta znam, ako je žena mnogo više prošla, mislim da će i bolje neke stvari shvatiti, a svaka koja je imala jednog ili dva mladića, naravno da uvek ima neku potrebu da vidi pa kako izgleda i onaj treći, tako da naravno neko će kaže da sam blesava, neko ko razume. Hvala. Mislim, svi su čuli te, generalno mali Beograd. I onda kad krenem nju da komentarišem da sam čula te neke priče, razumeš, bude u fazonu, našla ko će da komentarišem. A koja priča nju prati? Pa dobro, to će uvek reći kad nekog puša. Ja sam, mislim, drugovi smo pričali da je radila kao hostesa i da sa strane radila neke stvari koje nisu baš lepe, ali prosto ne volim da osuđujem devojke, jer ne znam, nisam videla svojim očima, nisam videla dokaze i to sve, ali vremenom nekako njeno ponašanje sve vodi na to. Da te priče koje pričaju za nju su zapravo istina. Ne sviđa mi se kao osoba, pritom ona je i majka, što već ima neku veću težinu. Stvarno? Da, ona ima dete. Nisi znao? Ne. Nisi znao? Nisam majkem. Da, ima dete i pritom ta potreba za klincima, ja ne volim. Generalno svojim drugaricama govorim da traže starije momke. Ne volim mlađe momke, nikad nisam voljela. Meni jedino Marko bio mlađi od mene, tako da ne znam o čemu da pričaš sa njima.
ti tipa, ne znam koliko je ovaj dečko sad mlađi od nje, ali o čemu ti da pričaš sa njim, šta je on prošao u životu? Ti si prošla sito i rešeto i sad ti trebaš kao sa njim da pričaš. Dobro, jeste, razlika je malo. Kako nije razlika? On je baš ušuškan i vidi se da je dobar i neiskvaren. Da je mamin, tatin, sin, razumeš, imao je sve u životu što je poželao i onda ti dođeš koja je svašta nešto prošla i možda manipulišeš sa njim, realno. I koliko je trebalo njemu da je smuva? Pa ja ne znam koliko on bio tu, a možda je bilo sat i po vremena maksimum. I ja sad šta sam uradio, lepo sam za ruku, on počeo da se smeje, ja sam ovako za ruku, evo ja vam najozbiljnije kažem, nema razloga da lažem, za ruku lepo, ovako na vrata, marš napolje, zatvori vrata. Eto, to je bio moj, kako se zove, to je moj poslednji kontakt bio sa Enom, jer sam se baš razočarao, vam kažem iskreno. Da. Baš sam se razočarao, da budem iskren, možda sam čak i zbog nje došao bio u Srbiju da vidim, ja sam se baš, kao što sam rekao na početku, ona za mene bila neko ko... Neko tebi poseban. Meni poseban i ozbiljna riba u gradu. Eto, to je me najiskrenije od srca. Da li se ona javila posle toga? Vidio sam jednom u jednom beogradskom klubu. Ja te se javim, ona ne javlja mi, samo ovako, čara, ako okej. Da li je istina da si bio intiman i sa Enom Čolić? Jesu. U nekim momentima i trenucima ni skrivao od javnosti, te si je predstavljao i svojim nekim prijateljima. Jeste, ja sam slobodan čovjek bio tad, nismo se, bilo je ko mene na svadbi sina moga. Da. Bilo je samo na svadbi. Otkud Ena Čolić i ti? Da neko je doveo kod mene kući, je bilo neki prijatelj, drugarice, sedeli smo, pa sam je tu upoznao, bili smo sedeljka bilo kod mene. Meni su on dopalo, lepa je devojka, viđali smo se tu, onako, ništa specijalno nešto, ne znam šta je sad tu sporno. Kad sam čovjek slobodan, imam pravo da radi šta hoće. Nije ništa sporo, mene samo pita, evo vidiš da je ona trenutno sa Zlatinim sinom. To stvarno ne vidim, to ne znam. Ne znam da čuo sam da je ušla to, ali ne prati, stvarno, to rekao sam ti ne pratim. A jesi nju voleo? Pa mislim, naravno da nisam. A zašto onda ona tebi to služila? Kako si ti bezobrazan? Joj. Dobro, bili smo intimni, onako lepo nam je bilo tu da se zezamo, družimo, to nije... Ne možda kažeš da nisi imao nekakve emocije, ali nisam voleo je, na šta će voleti. Da li je istina da je obezbeđenje htjelo da te siluje onda u celoj priči? Ne. Nije istina? A to su teške laži onda koje si izrekla, jer svi mediji su preneli baš to. Baš je bilo, to je bio haos. Ja sam rekla da sam ja u nekom trenutku pomislila da ću da budem silovana, ali... A da li je to bilo u afektu? Zato što... U afektu, da. Pa znaš kako, i tebe sam... Mislim, mene niko nije tamo tukao, baca na zemlju, to je isto sve bilo u afektu u mojoj glavi. To sam to da pitam, da su te tukli i da ste bacili na zemlju. Ništa od toga. A ti si to baš tako detaljno opisala da su te vukli, da su te razvlačili, da si se opiškila i prosto to su neke... Kako možete izmisliš tako nešto? Mislim, to su... Baš ima dosta detalja. Dobro, sad jedino, evo ovako, jedino ako sad ne želiš da pričaš o tome. Pa nije da ne želim da pričam, nego prosto... Mislim, prosto da li je kao u realitiju, tako i Milan ima bubicu, pa produkcija kao, znaš... Znaš kako, hoću te pitam, da li je vredno da zarad nekog reality ili možda povratka u taj reality da se povuče ili neke tužbe da se ti povučeš od te priče ako si stvarno to doživjela? Nisam se ja povukla. I koliko je trebalo njemu da je smuva? Pa ja ne znam koliko on bio tu, a možda je bilo sat i po vremena maksimum. I ja sad šta sam uradio, lepo sam za ruku, on počeo da se smeje, ja sam ovako za ruku, evo ja vam najozbiljnije kažem, nema razloga da lažem, za ruku lepo, ovako na vrata, marš napolje, zatvori vrata. Eto, to je bio moj, kako se zove, to je moj poslednji kontakt bio sa Enom, jer sam se baš razočarao, vam kažem iskreno. Da. Baš sam se razočarao, da budem iskren, možda sam čak i zbog nje došao bio u Srbiju da vidim, ja sam se baš, kao što sam rekao na početku, ona za mene bila neko ko... Neko tebi poseban. Meni poseban i ozbiljna riba u gradu. Eto, to je me najiskrenije od srca. Da li se ona javila posle toga? Vidio sam jednom u jednom beogradskom klubu. Ja te se javim, ona ne javlja mi, samo ovako, čara, ako okej. Pa ovako, prvo što se toga tiče, ja nisam reality igrač. Tako da sve što mi se tamo desilo mi se iskreno i bez nekog foliranja. Da, naravno da imam svoj stav i glas i uvek ću ga imati. Pa ovi sad novi, ne znam šta rade. Mislim da rade zarad svega, da ostanu tamo što duže i da ne kapiraju uopšte
kako glupost prave sebi od života. Da, ja možda nisam taj koji mogu da nekome kažem ej, vidi šta radiš, ali meni što se desilo se iskreno, tako da je bilo bez foliranja, a ovde sada je to malo otišlo skroz negde u levo. I mislim da su spremni da urade svašta samo da bi ostali tamo što duže. Što se tiče tih veza, da, dobro, deluju malo čudno, iako su mladi i da, deluju kao da ne znaju šta rade kod ulaze prvi put u veze i verovatno ih i pojede tamo ona atmosfera i svega, to je mašina jedna ozbiljna, tako da kažem, neki su, generacije su malo drugačije i tako. Što se tog izlaska tiče, pa ne znamo ni zašto su ušli, tako da oni će sami vidjeti da li su dobili ili izgubili. Do sada 90% od njih je izgubilo i ispalo je da nije dobra stvar što su ušli. Evo, možda sam ja redak primer kome je dobro to došlo, ali ja imam svoje razloge zašto, tako da možda i oni imaju svoje neke razloge, ali koliko ja kapiram, ako ne budu ponovo ušli, da ništa nisu dobili sem neku popularnost koja je stečena po meni na budalaštini jednoj. To mogu i za sebe da kažem, tako da eto. Mislim, svi su čuli te, generalno mali Beograd. I onda kad krenem nju da komentarišem da sam čula te neke priče, razumeš, bude u fazonu, našao ko će da komentariše. A koja priča nju prati? Pa dobro, to će uvek reći kad nekog ušao. Ja sam, mislim, drugovi su pričali da je radila kao hostesa i da sa strane radila neke stvari koje nisu baš lepe, ali prosto ne volim da osuđujem devojke, jer ne znam, nisam videla svojim očima, nisam videla dokaze i to sve, ali vremenom nekako njeno ponašanje sve vodi na to. Da te priče koje pričaju za nju su zapravo istina. Ne sviđa mi se kao osoba, pritom ona je i majka, što već ima neku veću težinu. Stvarno? Da, ona ima dete. Nisi znao? Ne. Nisi znao? Nisam majkem. Da, ima dete i pritom ta potreba za klincima, ja ne volim. Generalno svojim drugaricama govorim da traže starije momke. Ne volim mlađe momke, nikad nisam voljela. Meni jedino Marko bio mlađi od mene, tako da ne znam o čemu da pričaš sa njima. Ti tipa, ne znam koliko je ovaj dečko sad mlađi od nje, ali o čemu ti da pričaš sa njim, šta je on prošao u životu? Ti si prošla sito i rešeto i sad ti trebaš kao sa njim da pričaš. Dobro, jeste, razlika je malo. Kako nije razlika? Mislim, on je baš ušuškan i vidi se da je dobar i niskaren. Da je mamin, tatin, sin, razumeš, imaju sve u životu što je poželao i onda ti dođeš koja je svašta nešto prošla i možda manipulišeš sa njim, realno.